Priča, što se dogodilo? Ej, zamisli ti ovo. Dečko mi se odselija kod sestrić, pa otišao s njenim mužem. Neki da me zove, hoće se vratit. Pa ja čekam dite s njegovim bratom. On ima dite s mojom sestrićom. Ja me pratiš? Ovo moram ću do kraja. U životu postoje sapunice koje se ne mogu propustiti. A sve ostale snimaj ili gledaj propušteno uz novi Optima Duo i Pol paket. Super brzi internet, beskonačne minute i usluge napredne televizije. Ma ja sam mu rekla da ne želim nikakvu obavezu. Nazovi 0800 0088 ili klikni Optima Telekom.